A pripisujem to njoj, eto. Slušao sam na koji način ste se oboje izjašnjavali o vašoj emotivnoj vezi. Nekako niste hteli to da konkretizujete. Čuo sam tiči sam je šapnulama da danas sam skitao ceo dan. Da ste danas... Pa, ajde ovako. Ja sam danas, eto, na klipovi su bili. Ja sam ustao i rekao otprilike nešto što smo pričali unazad 7 dana. I onda je ona ustala i rekla nešto drugo pod nekim, ajde, možda pritiskom i tako dalje, ali svakako je to sve isto. Mi se jesmo ponašali do sad kao da smo u vezi, malo smo možda i odugovlačili sa ozvaničenjem te neke veze i tog nekog odnosa koji je bio sve što jedna veza jeste. Nekako mi se ponašamo tako od prošle žurke, još eto 7 dana unazad smo mi kao da smo u vezi, tako da šta mi pričamo ovde, možda smo mi malo i na... Žurke kada su Kačavende Pirat ušli u vezu, da. Tako je, tako je. Tako da, ovaj, mi pre nego što smo se smuvali, mi smo se smuvali, malte nismo se razdvajali, tako da šta mi pričali, mi smo možda danima unazad i namerno pričali neke stvari kako bi ono, se neki ljudi malo popalili, kako ne bi neke druge možda srce opalilo i tako dalje, ali ovaj, eto, da, u vezi smo. Joj, Darko. Pa, vi ste se zaista ponašali kao da jeste u vezi i vaš odnos jeste zapravo jedna emotivna veza. Pa jeste, jeste, da. To je upravo sad to što sam ti rekao. To šta smo mi pričali je totalno različito od onoga kako se jesmo ponašali. Možda jesmo na neki način, ajde, kupovali vreme i ne znam, ono, ja sam svestan da se mi nalazimo u realitiju i da su ovde neke stvari pod pritiskom, da neke stvari kako funkcionišu s polja i teku nekako sporije, da se ovde sve dešava ubrzano. Ja sam toga svestan i pokušavao sam možda malo da usporim razvoj cele situacije i eto toga da se to... Ali moralo je da dođe do toga, pa eto. Čega si to usporavao? Zato što se, Darko, mi ne poznajemo dovoljno. Realno, mislim. Realno govoreći, tu smo tek 13 dana. Ne možeš ti za 13 dana da znaš da li ti sve odgovara kod neke osobe, da li ti se sve dopada, da li ti se... Ali ovde je ovaj prostor u kome sve teče na opačke. Tako da će i naš odnos ići na opačke, mi ćemo ući u vezu pa se upoznavati. Tako to ovde ide, tako to ovde biva. Eto, tako će to sad biti kod nas. Na osnovu nekog prvog utiska ćemo eto, početi, pa šta bude bit će. Svakako ne gubimo ništa. Mislim, sad ja da li tebi rekao u vezi smo ili nismo u vezi, opet da glumim majmuna, da pričam nešto drugo, a u toku emisije ću otići kod nje, tamo zagrliti, a vamo tamo. Tu smo gde smo, u vezi smo. Pa... Da, dobro. Nije istina, Darko. Dobro, gledaj ova. Dobro, Darko, mi legnemo zajedno, ali stvarno se ništa ne dešava. Ne, normalno, nije mi tako. Pa da. Tako je, Darko. Eto, ja kažem da je u realitiju sve na opačke, sve se doživljava na opačke i uvrnuto je onako kako nije, ali eto. Tako... Ne uvrnuto, ne u smislu uvrnuto kao... nego nerealno je sve nekako. Naopačke se dešava, naopačke se kapira, naopako se doživljava. Sve ide, desi se prvo ovo, pa ovo, pa ovo, tako da... Nete cijeli dan čoveče. Pa nisam siguran da li sam baš konkretno pitao za njene i Janjuševe svađe, ali jesam negde pitao za njeno prethodno učešće, koje je, nažalost, sad iz ovog ugla, na moju žalost, nisam ispratio u tolikoj meri da bi znao kako ona funkcionisala. A dobro, mnogo se to uzelo za ozbiljno. To su bile neke naše peckalice u momentima kad smo se muvali.
ono, znaš kako to ide, kao ja nju peckam, ona je folirant, ona mene pecka, ja sam folirant i tako dalje. Nisam mislio da je folirant totalno, ali mi je delovala prenaglašeno. Da svaka njena neka svađa, svako njeno dranje, pa čak evo sad moram da pomenem i Uroša, koliko god nas dvojice imali tu neku netrpeljivost. I prema njemu mi je delovala nekorektno u nekim situacijama, makar preko televizora je to sve delovalo nekako na silu kad ona viče na njega i tako dalje. Tako da... Da, ja hoću kadar preko Uroša, naravno. Tako da, ja sam nju pitao i danas, eto, dok smo sedeli tu kod fontane, kakvi su bili njeni... Zanima me sve, zanimaju me njeni odnosi iz prošle... Ne kod fontane, nego ko što bi slađa rekla kod vodopada. Kod vodopada, da. Moraš sve da slušaš i da čuješ. Zanimaju me iskreno... Zanimaju me iskreno njeni odnosi iz prošle sezone, kako je funkcionisala, sa kojim ljudima, sa nekim ljudima koji su trenutno tu sa nama, kakve je odnose imala, kakve su svađe imali, do koje mere su se vređali, šta se tu sve dešavalo. Pa naravno i njen prethodni odnos iz prethodne sezone, kako je sve to izgledalo, šta se tu dešavalo. Pitao jesam, da. Ali ne da sam se ja sad nešto uplašio da će ona mene, ja sam nju... Ja smatram da dobro čitam ljude i da dobru neku procenu donosim na prvo onako. Ja smatram da ja kakav sam, da nećemo imati neke preburne i takve neke svađe, da ja to iz nje neću izvlačiti, niti ona iz mene. Mislim da su nam negde energije slične, da ono, da smo se poklopili u toj nekoj, ono, i ona je pozitivna devojka jako, tako da smatram da smo tu negde slični. Da dobro čitaš ljude. Kako?